Gospodine Popoviću, krajem prošle nedelje održan je, ajde da budem lokal patriota, Srpsko-bugarski forum u Sofiji. To je početak rada jedne institucije koja može da bude veoma značajna. Jedan od potpisnika je i naša lokalna samouprava. Vi ste ispred lokalne samouprave bili tamo prisutni. Bio je i Dragan Kostić kao predsednik Privredne komore, Slobodne zone, koja je takođe potpisnik. Pa, naravno, da nas interesuje najpre o čemu se sve razgovaralo i kakve ćemo koristi od svega toga imati. Mislim da je taj forum koji je napravljen, pod broj 1, znači jako dobar. Šta mi tu treba da uradimo? Praktično treba da učlanimo sva naša preduzeća, oni koji žele da se učlane, da bi koliko toliko mogli da stvaraju kontakte sa bugarskim preduzećima. Poznato je da Bugarska, pored ovoga stanja koje se nalazi, to je Evropska unija, ima mogućnosti razređivanja daljeg tržišta, pogotovo Evropske unije, gde mi tu posredstvom Bugarske možemo mnogo toga da učinimo, ali to sve zavisi, mogu da kažem, od samih preduzeća koja su zainteresovana i sa naše i sa njihove strane. To je bila jedna prilika da se ljudi upoznaju, da se kaže šta to mogu da rade zajednički i na koji način to se može obavljati. Pored potpisnika Skupštine opštine, zone i nekih preduzeća u okviru opštine Pirot, tu su potpisnici i Komora Zaječara, Komora Leskovca. Nadamo se da će pristupiti i mnoge firme iz, znači, praktično jugoističnog dela, jer je to za nas najznačajnije. Ostalo, kažem opet, sve zavisi od samih firmi kakvi budu njihovi dogovori. Koliko znam da su čak i neki dogovori i ugovori potpisani, vezani sa nekim preduzećima iz Bugarske i Srbije, tako da je taj neki pomak učinio već neko dobro delo i nadam se u buduće da će to da funkcioniše kako treba. Koliko smo mi dobili informaciju, sedište kod nas u Srbiji bit će u Pirotu? Da, sedište u Srbiji bit će u Pirotu, ali ne sad baš odmah. Kako je to možda izašlo u javnosti, da će to biti odmah kancelarija u Pirotu i tako dalje. Mislim da je to trenutno nepotrebno brzo raditi, jer dovoljno je da skrene, da se to ustoliči, da kažem, na način u Bugarskoj, zatim da se prenese kod nas kada već ono krene u nekom ozbiljnijem smislu. Interesantno je da je spoljno-trgovinska razmena između Srbije i Bugarske veoma mala ili manja od onoga što bi trebalo, tako da, a s druge strane, interesantno jeste, pirotske firme nekako slabo kontaktiraju sa bugarskim firmama. Ja sećam jednog perioda ranije, onih 90-ih, tada je bilo poslovne saradnje, ali zna se kakva je to saradnja bila. Međutim, ozbiljnija saradnja za sada ne postoji. Tigar ima predstavništvo u Sofiji, ja bih rekao da je to sve. U pravu ste, kad tako kažete, kad pogledamo Bugarsku i njenu spoljnu trgovinsku razmenu sa zemljama izvan Srbije, mislim da je ona daleko veća. A šta je suština tu? Mislim da mi se nedovoljno krećemo, nedovoljno se otvaramo, nedovoljno... Ne kontaktiramo, ne putujemo. Nemamo inicijativa, nemamo kontakata i praktično na neki način očekujemo da neko dođe kod nas, da je neko čuo za nas i da onda neke poslove bez ikakvih troškova dodatnih i tako dalje da napravimo. To je nemoguće. Mislim da treba da se ljudi kreću, da kontaktiraju, da plasiraju svoje proizvode. Jednostavno, tržište je veliko, ali treba se po njemu kretati i nuditi ono što imamo. Mislim da je tu problem. Mi ne nudimo dovoljno. Svi mi znamo način kako to sve funkcioniše. Nije to od jedan puta otići samo u neku sredinu i prezentovati to i očekivati odmah posao je završen. Ipak to traje, to su procedure, ali te procedure treba ispoštovati sve i biti uvek prisutan na jednom području koje se želi osvojiti. Jedino na taj način se može nešto realizovati. Osim osnivanja sedišta na našoj strani, šta je još od daljih koraka dogovoreno? O čemu se razgovaraju? Sve je dalje u budućnosti, znači to su ovi prvi koraci. Zaključak je jednostavno daj da krenemo sa nečim da bi ostvarili nešto kasnije značajnije. Ja mislim da je to za sada dovoljno, a ne trebamo žuriti nekim koracima ogromnim. Bolje korak po korak ići,
ali završavati posao onako kako je bitno. Još jedan utisak da su lokalne samouprave iz našeg kraja pokazale učešćem u prekograničnoj saradnji da može da se sarađuje. Dakle, sad i privreda je na neki način na potezu. Pa mislim da je sad se pokazalo i na tom forumu i ranije u svim nekim diskusijama bitnim o funkcionisanju lokalnih samouprava jeste da je opština Pirot, pogotovo u tom obliku prekogranične saradnje, opština sa najviše urađenih projekata, realizovanih projekata, najviše konkurisanih, čak više od Niša, više od mnogo većih gradova, tako da je može se reći za opštinu Pirot da je ona možda lider u tome prekograničnom delu za čak celu Srbiju.